Ekonomski zdravija sredina podrazumeva i izgrađenu potrebu stanovništva da u okvirima zdravog lokal patriotizma na tržištu najpre podrže preduzetnike iz svoje sredine. U Požarecu smo se našli ispred prepoznatljivog gradskog brenda brze hrane Kod Trička. Pošto je on primer prepoznatljivosti lokalnog preduzeća, ovu lokaciju smo izabrali da bi olakšali anketiranim prolaznicima. Da li mogu jedno pitanje za televiziju Mlave, samo kratko. Po vama, koliko kupujemo kod komše, koliko volimo da kupujemo nešto što je domaće ili pre svega iz grada, iz naše sredine? Kako se čini? Više domaće. Više volimo domaće da kupujemo. Evo ovde smo ti neki lokalni brendovi, tako kažemo, kod Trička. Koliko je te on poznat? Koliko ljudi su spremni pre svega da se odluče za nešto iz svojeg mesta? Pa dobro, vrlo je poznat u Požarecu, kod nas Tričko, Bucko, to su imena koja dugo traju, već rade i onda su dosta i poznati, tako da i kupuje se kod njih. Ko je više veran svojim lokalnim preduzetnicima, mlađi ili stariji? Pa mlađi. Mlađi, prvenstveno mlađi, zato što više kupuje mlađi fast food, što kaže, to najbrže ide i to se najviše kupuje, tako da. Zbog toga se i opredeljuju mlađi, stari opet više vole kod kuće varijante i to, vremenski ne dozvoljava im vreme, pošto i penzioneri dosta toga provode, da kažemo, jutarnjim pozivima po prodavnicama i to, oni tu se slabo zadržavaju, da kažemo. Po vama, koliko je to Požarevac, naša mesta ovde imaju razvijen taj lokal patriotizam kada je u pitanju kupovina? Žele da kupi zdrav lokal patriotizam? Pa da kažemo, sad možda se je negdje, da kažemo, u Požarevcu možda i nije baš nešto mnogo to razvijeno zbog toga što mali je grad, a dosta ima prodavnica i da kažemo, dosta prodaja se vrši po većim marketima, tako da ne možemo da kažemo da sad svi ovi manji preduzetnici napreduju. A šta mislite, u budućnosti najavljuju krizu, da li će biti dobro da podržimo naše komšije i da kupujemo kod njih pre svega? Pa bilo bi poželjno, pošto da kažemo kako sad u ove korone i to dosta je naša ekonomija i oslabila na nekom polju, bi trebalo da podržavamo te preduzetnike naše da bi mogli da uspeju i da razvijemo i taj biznis po gradovima i to. Možda bi tim posticali i mlade da otvore neke radnje, nešto, da pospešimo taj razvoj preduzeća i to. Ja mislim dosta, kod komšija, DIS i tako da. Znači kupuje se, kako kažete, iz Vrnjačke banje ste, kako u Vrnjačkoj banji? Šup. Poznato turističko mesto, imali razvijenih svojih brendova, lokalnih, svojih imena? Sve mineralne vode u Vrnjci, teško. Mineralne vode u Vrnjci jedna, najpoznatiji. Da li ljudi iz Vrnjačke banje kupuju tu vodu više nego druge? Pa da, da. Vrela u Vrnjci se kupuje baš. Pa ja mislim da u suštini bi trebali što više da se kupuju domaće stvari, znači srpske stvari, apsolutno, što se kaže, evo vidimo Tričko i tako dalje, a ne ove McDonald's i Lidl i ostale, da kažem, stvari koje nam baš i nisu u povoljnosti. Zašto je važno kupovati od svog komšije, kupiti, imati te neki lokal patriotizam u potrošnji? Pa važno je zbog uopšteno zbog samog patriotizma, znači da se što više narod okrene ka patriotizmu, da se okreće novac u naš budžet i tako dalje i tako. Čuli smo vaše mišljenje, ali globalno, kako vam se čini, koliko nam je tu svest izgrađena? Mislim da je ove većina ljudi da odlaze tako, što se ga ne mogu da kažem, i ja i do Lidla odem i pratim neku akciju i tako dalje, ali mislim da je apsolutno medijski propraćen više, što se kaže, više na medijima i šta ja znam, povoljnije, ne znam ni ja, ali jedan primer samo, u H&M moja supruga je u Beču platila za 1 euro, je platila džemper od 1 euro. A ovde ne možete da nađete ni u second handu za taj novac džemper, lep džemper, da kažem, ženski.
A u budućnosti šta nam je raditi da bi opstale male sredine, kako da se ponašamo? Što više, znači da otvaramo naša preduzeća, naše fabrike i apsolutno da se okrenemo našoj proizvodnji. Poštovanje, ako mogu jedno malo pitanje, Televizija Mlava, koliko kupujemo domaće proizvode? Pa relativno da, kupujemo dosta. Koliko je to važno i zašto imati lokal patriotizam pri trošenju novca? Pa što ja znam, ipak su naši proizvodi donekle koliko toliko, što ja znam, zdraviji nego nešto sa strane što dolazi i ne znamo šta kupujemo. Evo, jedan od brendova je i kod Trička, čini mi se ste vi kod njega baš upokupili. Jeste. Šta vas opredeljuje to recimo da kupujete kod svog proizvođača hrane? Pa kvalitet prvenstveno, znači znam da je to sigurno dobro. Uglavnom je to glavna stvar koja čovjeka pokreće da kupi ono što je dobro i što treba. Kažu da je vreme krize, jel jeste, izgleda da nema novca koliko su iskreirane naše potrebe. Da li u budućnosti kada bude još manje novca, a možda više potreba, je važno da razvijemo i da naviku da kupujemo kod naših komšija, pre svega kod naših preduzetničkih radnji koje su matično registrovane prvo u opštini, gradu i tako dalje? Tako je. Mislim da je to glavna stvar, jer stvarno novca je sve manje. Kriza je, znači, pogotovo sa ovom koronom, još je žešća ekonomska kriza, tek nas očekuje, tako da, mislim da je to ono što treba da nas vodi ka budućnosti i dalje.